stao jako te neke prodavnice pidžamare. Pidžamarnice. Da, pidžamarnice. Pidžam. Pogledam desno malo od mene, gore na nekom balkonu, veliki natpis, gradski odbor SNS. Srpske napredne. Srpske napredne stranke. Ček, ti konji krenut po pidžama ili pored ne, pidžamđinice? Ne, pored je pidžamđinice. Gledam, ti ja sad vidim sede neki mladi i uspešni, koji u stvari planiraju da budu uspešni i telefoniraju. Sad ja tu, naravno, čekam. Ajče impulse, a? Gleda malo u izlog i naravno baci u uho da ima čemu oni pričaju. Kaže ovako, halo, halo, dobar dan gospodine, taj, da li možete da potvrdite vaš dolazak na super mega giga veliki protest protiv Bojana Pajtića koji će se držati na riblji pijaci tog i tog datuma, da li možete potvrditi vaš dolazak da sprečimo separatizaciju u Vojvodini i tako dalje. Separatizaciju. Ponesite od kuće jelo, jogurt je obezbeđen. Ja tako razmišljam, pa zašto moraš... Da zoveš ljudi na masovni skup? Da, na masovni skup, koji masovni skup se dešava, ne moraš ih zvati. Na masovni skup, ako se svi ti odezovu. To su zaboravili da kažu. A biće ono, gospodine, vaša ćerka je kod našeg načelnika u mesnoj zajednici konkurisala za posao u osnovnoj školi za spremačicu. Da, e pa, mislim, bio bi... Pa ne znamo, će biti to jogurt ili dva sa osvetom revolucija. Biće jogurt, dva smrti, ja kapiram. A znaš što malo problem? Mislim, biće u duhu jogurta. Žele oni da okupe tu, tu se skupio ekipa. Ali je fora što dan više jogurti nisu zgodni za bacanje. Nije trougla više. Nema više trougla koji leži u ruku, onako dobro. Ovaj običan jogurt, sad kad kreneš da ga baciš, zaliješ se. To sam primetio. Bravo. Možda sad ove neke, vidi, ako recimo u tim mestima gde je SNS na lokalu vlast, tu imaš ovih malih porodičnih mlekara. Možda su im sad naložili, kao nekada u ratu, znaš, ono, fabrika municije. Tako to sad fabrika za jogurt revoluciju. Ovi su naložili... Zaboravljeni kalibar je se ponovo pravi. Recimo, pravi su ti zaboravljeni kalibri, na koji nepretidne računa. Vidi. I sad ovi kažu, brzo pravite trouglaste jogurte za petak. Ako se pojave trouglasti jogurti, ja dolazim da podržim skup. Samo da bi uzao ponovo taj trouglasti jogurt. Taj artefakt. Znaš kako mi to nedostaje? Pa ne znam. Znači, da otkinimo onako vrh pa da zagledim, odmah dobijem aftu. Znaš, i se zaglavio prljavu ono. Znaš, to je mene, celo detinjstvo me je plašila majka, kao kako su šta radi ti koji... Dobit ćeš aftu, pacovi prelaze preko toga. Kako je pacovi, nego ne znaš ti šta je taj što je isporučivao jogurt pre toga držao u ruci. I šta sam tebi kažem, znači, taj jogurt je jedini zgodan za bacanje. Ovi novi jogurti imaš sad ove... Partizanski jogurt, tako zvani. Pa nije baš partizanski, više ova druga strana ga je popularisala. 88. Mislim, oni su stigli na tom jogurtu. Druga strana je stigla na tom jogurtu. I onda je, ovi današnji jogurti su mahom, znači ima onaj, svi su četvrtasti. Ti više lično je nemačke granate. Nemačke, to ti ja kažem. Nisu one kragujevke. Nisu kragujevke. I nema, ove plastične flaše su isto dobre, ali one mogu da povrede čoveka, ne mogu da ga jogurte. Ali moram nešto ti kažem, znaš da je mnogo lakše. A evo kesi jogurta. Da li znaš da je mnogo lakše? Ima u kesi ove neke privatne mlekare. To će biti za jogurt 2. Ne, slušaj, ti mnogo je lakše ispiti sve iz jogurta kad je trouglić u pitanju. Lepo se gužva. Lepo se gužva i izlazi iz svih krajeva. A u četvrtostom paku u njujku ostane malo. Dođe do tako zvanog podlizivanja. Ne možeš ga nikad izvući s druga. To je tako zvano podlizivanje. Sve što je kartonsko ima taj plastični gore za sipanje, navrtanje. Tu ima veoma velike šanse da dođe do podlizivanja, što je po meni čista krađa od potrošača. Apsolutno. Tako.